Ćao, želim da podelim sa vama jednu priču. To je nešto o čemu vi možda ne znate ništa, ali je na ovaj ili onaj način deo vašeg okruženja. Postoji jedna osoba koju poznajem, koja svako jutro kada ja dolazi na posao. E sada, odmah za susednim stolom radi i njegov prijatelj. Oni su završili istu školu, imaju istu diplomu i isto zvanje. Oni rade istovetan posao, svaki dan provode isto vreme na radnim zadacima i obavljaju ih istim kvalitetom. Kako obojica rade u istom prostoru za istu firmu, ali su zaposleni u dve različite firme sa različitim uslovima ugovora? E, tu priča postaje zanimljiva. Vidite, postoji nešto što zovu agencije za posredovanje pri zapošljavanju. To sada vama možda ne znači ništa, ali da vam objasnim. Ako vam kažem da je moj prijatelj zaposlen preko agencije, a njegov prijatelj direktno u firmi u kojoj obojica rade, da li vam to deluje komplikovano ili čudno? Ovako to izgleda. Ustupljeni radnici imaju ugovor sa agencijom koja na osnovu toga ostvaruje profit, a koja sa druge strane ima ugovor sa poslodavcem koji dobija jeftiniju i nezaštićenu radnu snagu. Veliki broj ljudi, kao i moj prijatelj, zbog velike nezaposlenosti nije u prilici da bira, nego prihvataju bilo kakve uslove rada koji su neretko lošiji ili svedeni na minimum. To su najčešće mladi, obrazovani ljudi koji traže prvi posao, ljudi koji su ostali bez posla zbog privatizacije, kao i ostale, nazovimo, ranjive grupe. Oni, kao i moj prijatelj, za razliku od njegovog prijatelja i drugih zaposlenih, rade pod značajno drugačijim uslovima i u stalnom strahu od otkaza. Recimo, u slučaju da poslodavac želi da da otkaz mom prijatelju, dovoljno je da ga vrati agenciji za zapošljavanje, gde će on morati da čeka sledeće radno mesto bez prethodne opomene ili otpremnine. U suprotnom primeru, ako poslodavac želi da zaposli mog prijatelja za stalno, sa svim pravima i obavezama regularno zaposlene osobe, često mora da pregovara o uslovima neke vrste otkupa radnika. Nešto slično kao kada kupujete telefon sa ugovornom obavezom, pa želite da promenite mrežu. Procenjuje se da između 60 i 80 hiljada naših sugrađana, prijatelja, rođaka i možda sutra naše dece žive i rade kao radnici drugog reda, to jest zaposleni preko agencija za zapošljavanje, a ustupljeni poslodavcima. Kako je ovo moguće? Iako međunarodni i evropski standardi regulišu i ovaj vid zapošljavanja, to se u Srbiji u potpunosti ne primenjuje. Postavlja se pitanje šta je moguće učiniti? Pozivamo na odgovornost sve uključene strane. Poslodavce da budu dosledni standardima koje su usvojili, da obezbede jednake uslove rada ustupljenim radnicima kao da su direktno zaposleni. Zaposlene da zahtevaju svoja radna prava i ne pristaju na nesigurnost, neizvesnost i nekvalitetan radni angažman. Inspekcije rada da provere da li agencije poštuju sva prava i ispunjavaju sve obaveze prema radnicima koje zapošljavaju na ovaj način. Građane, da budu solidarni, jer naše kolege, često naši prijatelji, ne vrede ništa manje od nas. Mora da se sada pitate, kako se ovo tiče vas? Ne znam, ali da razmislimo naglas. Ako gledate ovaj video, verovatno ga je sa vama podelio vaš prijatelj, a pre toga prijatelj vašeg prijatelja. Na taj način i vi i ja, i svi mi smo povezani, zar ne? Učini nešto za sebe i svoje okruženje. Progovori o ovome i podeli ovu priču.